dišem. Ali to je kod mene bilo ili, ili. I sad, brate, sad ne mogu kada trčim, zbuni mi se organizam, ne znam kako da dišem. I ne volim ni da trčim onda. Onda sve ostalo radim osim trčanja. Pa organizam pameti, znaš, i onda kad se navikne na to, onda samo je bitno da ti postane, postane priroda. Nema ono kao sad ćeš ti da vežbaš svaki dan po 8 sati pa ćeš tako da vežbaš. Da, da, ne. Kad uđe u sistem, onda je to prirodno. Ali ti, ti si uvek u, u tonu. A dobro, da, pa. Ali uvek. A da, muškarcima je prirodnije to disanje iz dijafragme jest. Nego ženama. A, ime, a trbušni mišići su tu najvažniji. Zašto mi vežbamo, zašto mi radimo trbušnjake? Da, ja ni to ne radim. A moraš, bit će ti lakše. Ja volim kad mi ima malo zbog trbušnog. Pa nećeš izgubiti ti to, da, nećeš. Sad ti postati Schwarzenegger, je. Normalno. Ali malo ono. Ja sam se naslanjala na klavir kako nisam mogla sebe da nateram. I nastani se na klavir i nema, ti ako opustiš ovo, boli, razumeš? Naravno. I onda moraš, bukvalno moraš. I onda, ide. Što? Ne znam, nešto sam ružila danas. A to i Zorana isto se žali. Sedi, sedi, nema je vaša malo tako. Liki, ja ću sedeti. Ja sam. Glupo ti.